Dakle, prvo, želim da se zahvalim jer si mi omogućila još jedan dodatni posao. Drugo, nadam se da će uplata da bude što pre. Bez uvoda. Evo bre, bez uvoda. Idem odmah u centar. Ne okolišam ništa. Treće, imam danas neke neodložne obaveze. Jako bitne. I mislim, nisam jednostavno u mogućnosti da pokupim Miju iz vrtića. Nemoj da lažiš. Ozbiljno bre, moram u banku.